Tipični radni dan je nešto čemu se nadaš ujutru dok ideš ka kancelariji, ali toga obično nema. Kad god idem u kancelariju i kad imam plan šta ću taj dan da uradim, barem u 70% slučajeva ja dođem i to apsolutno ne bude tako kako sam zamislila, nego dođem i posle 5 minuta recimo iskrsne nešto, neka tema koju moramo da ispratimo i neko događanje, nešto se desi. Nekada je užurbano, nekada apsolutno se ne pomerim sa jednog mesta ceo dan jer pokušavam da otkrijem ko stoji iza neke kompanije ili da nacrtam ceo lanac koji vodi do vlasništva. Uvek je uzbudljivo, uvek je bilo da to znači sedenje ispred kompjutera ili jurenje po konferencijama, suđenjima i ostalim stvarima. Mi dosta pratimo suđenja iz kriminala i korupcije, pa onda to zna da budu i ćaskanja u sudu sa sudskom stražom, do dobacivanja porodica optuženih, do okretanja za sobom dok se vraćate ka kancelariji, da li vas neko prati. Kako postoje neke dve devojke koje su mnogo zainteresovane predavanjima i slično i pozvaćemo ih da nam se pridruže redakciji, da volontiraju. One su došle nakon što su završile u stvari CAS-ovu školu. Ideja je bila da će one raditi samostalno istraživanje, da ćemo i mi pomagati u tome, odnosno urednik i Dragana, novinarka. Prvo je bilo predviđeno da dolazimo odvojeno, pošto nema ni toliko mesta, nemamo ni dan danas mesta toliko u kancelariji, pa da radimo odvojeno, međutim, 2 dana se to desilo, Jelena je jedan dan bila, drugi dan ja, pa smo prosto provodile onako vremena dosta, ostajale smo dok god nas maltene ne isteraju iz kancelarije. Kada smo mi razmišljali da li jednu da zadržimo ili ne, ja mislim da je Jelena čak rekla, ali ja sa koleginicom radim ovu priču i mi hoćemo do kraja da to izguramo, da uradimo do kraja i mi smo rekli naravno nema problema. Brzo su ušle u ceo proces i od izveštavanja sa protesta i od izveštavanja sa veoma ozbiljnih suđenja do istraživačkih priča gde se istražuje imovina ili poslovi političara, bilo kojih moćnika u Srbiji. Ono što nam je olakšavalo rad sa njima jeste to što smo se odmah našli na toj nekoj zajedničkoj liniji, šta je javni interes, šta su teme kojim se bavimo i zbog čega te teme obrađujemo. Naravno da je uloga otkriti tu neku istinu koju svi mi treba da znamo, svi građani. Prosto novinar je onaj koji daje građanima te informacije bez kojih oni ne bi smeli da donose neke bitne odluke. Ja sam sigurna da svaka informacija koju smo objavili mora da se tiče svakog građanina ove zemlje i to je ono što ja ne želim da prihvatim, da ljudi ne žele da učestvuju u dešavanjima oko njih. A očekujem povratnu reakciju institucije, očekujem da neko makar promisli da li tu ima elemenata za neku krivičnu prijavu, za neku istragu, za debatu o tome da li je to bilo krivično delo ili ne, da li je u pitanju korupcija, kriminal. To se ne dogodi. Mislim, dogodi se ono što ne očekujete, a dogodi se je da vas zove zapravo mnogo više građana koji su zahvalni što je neko prepoznao njihovu priču. Jednostavno živimo u državi u kojoj ozbiljna novinarska istraživanja potkrepljena dokumentima zapravo ne dobijaju onakvu reakciju kako bi trebalo da dobiju. I pod tim zaista ne mislim na aktere tih priča, na funkcionere, mislim isključivo na institucije. Koliko god to zvučalo već korišćena fraza 100 puta institucija, ali zaista ne dobije se reakcija institucija kakva bi trebalo da se dobije. Nakon objavljivanja priče o ministru Nenadu Popoviću pozvalo je desetine radnika, bivših radnika, svih ostalih minala koji su se apsolutno samo zahvaljivali što ih je neko pomenuo. To su neke stvari koje ne bi trebalo da se događaju, ne bi ti ljudi trebalo da osjećaju zahvalnost što je neko ukazao na problem koji postoji i koji je veliki društveni i sistemski problem.
Dakle, ministar je nakon što je KRIK otkrio njegovo ime i njegove poslove koji su spomenuti u tim čuvenim rajskim papirima i objavio istraživačke priče potkrepljene dokazima, ministar je odlučio da nas tuži i to 4 puta i za svaku tužbu da traži po $1.000.000 za povredu časti i ugleda. Nevjerovatno mnogo vremena je bačeno na celu tu priču, pre svega sa moje strane, jer ja sam tužan kao urednik tu. I ja se po nekoliko puta mesečno izgubim nekoliko radnih dana samo da bi se išao po sudovima. I što je najgore, em dođem na sud, em se ništa tu ne desi i se odlaže. Znači, s jedne strane, to jednu ogromnu energiju nam je oduzelo. I nama je to naravno pre svega izgledalo kao vrsta pritiska, ali i vrsta odbrane ministra od strane javnosti. Da se javnost bavi time što je ministar tužio istraživački medij, umjesto da se javnost bavi time šta je to zapravo taj istraživački medij otkrio. I naravno, glavna poenta je da smo otkrili da je njegovo bogatstvo veće od, to se procenjuje na veće od $100.000.000 i da su naravno sve informacije u našem tekstu tačne. Tek kad nas je tužio, mi smo uradili jedan ogroman istraživački posao. Znači, mi smo tad stvarno iskopali još neke dodatne uglove priče i u suštini, kroz sam sudski postupak smo u suštini počeli u samom tom suđenju da razotkrivamo neke nove stvari. Znači, ono što je se izrodilo iz toga da izgleda da neke podatke o nekim svojim firmama nije prijavio ispravno te podatke Agencije za korupciju, što polako krenulo da se razotkriva na samom suđenju. U jesen 2018. su počela prva ročišta na ta 4 suđenja i do danas se ministar nije pojavio ni na jednom od tih suđenja. Ministar je u međuvremenu podneo i zahtev za zamrzavanje za prekid postupka i rekao je da želi da prekine postupak protiv KRIK-a dok je na ministarskoj funkciji i da sve to nastavi nakon što on prestane da bude ministar, jer je kao želeo da time prekine bilo kakvu vrstu pritiska na medije, što je samo po sebi smešno jer on je bio ministar kada nas je tužio. Kako sada odjednom shvata da je to pritisak? Ako ništa drugo, mislim će postupak da ispričaju mnogo veću priču o srpskom pravosuđu, se to polako sada gradi. Evo sad je trenutno tražio izuzeće sudije, te koje po meni baš pravi profesionalac, koja je onako oštro odreagovala i upozorila ga je. Sad on traži da se od predsjednika suda da je izbaci iz tog predmeta. Baš će bude zanimljivo da vidimo šta će se sad odlučiti. U poslednjih nekoliko godina tabloidi, koje ja sada nazivam zapravo obračunskim listovima, preuzeli su ulogu nekakvih udarnih pesnica Srpske napredne stranke i Aleksandra Vučića. Pre svega, on je čovek koji savršeno zna koja je uloga medija u jednom društvu i koliko su oni moćni. Naravno, i vlast pre njega je to znala, ali on je na nekoliko savršenih načina doveo sebe u situaciju da sada ima nekoliko beogradskih redakcija koje samo tako na jedan poziv ili na jedan SMS mogu da reaguju na ono što on priča i koji deluju i pišu zaista isključivo u liniji vlasti, odnosno Srpske napredne stranke. Znači, ne spavate, čekate svako jutro da biste videli odmah novine kad su izašle, bukvalno. Jer to je bio serijal svakog dana. Oni su najavljivali, imali te najave, na primjer, ne znam, prvi broj izašao, pa onda su tu imali najavu u sledećem broju razotkrivamo njegove veze sa nekim hrvatskim sadomazohističkim društvima, se naravno kao fuzonu ne možete da spavaš, nego čekaš da vidiš šta je sad to sutra, bukvalno. Takav način njihovog rada, odnosno i takvog izveštavanja, nije zbog toga što je Aleksandar Vučić lep i pametan, već zbog toga što se za takav njihov rad njima vraća kroz različite puteve. Jedini nivo na koji sam stvarno mogu da se branim na kraju, jer za sve te laži i blačenja sam ih tužio i dobio na sudu. Tako da to kao na kraju spalo jedino zašto sam mogao se da odbranim nekako, da dobijem neku pravdu na sudu. Sad imamo malo i taj moment da naše istraživačke priče
su čak ignorisane do stepena dokle god to može da se izvede, da se ignorišu, da ne bi prosto, da ne bi uopšte dobilo pažnju neku veću javnosti. Što manja pažnja, to je prosto bolje za one aktere naših priča. Imali smo, uzet ću za primer, Kurir koji je u početku prenosio skoro svako istraživanje koje je KRIK objavio, kada su delovali potpuno opoziciono, do jednog trenutka kada se samo nestalo je sve i kao da ne postojimo. Ali, sem tih kao objavljivanja, pritisak je stigao sa mnogih različitih strana. Znači, sa jedne strane, tada, baš u tim danima kad to izlazi, i dalje smo videli da imamo jaku pratnju, znači izađem s Pavlom dole na ulici, vidimo ljude koji nas slikaju, prate, znači, i videli smo to kao malo onako uzbiljne okolnosti, da nas drže na oko. Dešava se da pošta stiže otvorena, pošta stiže nekompletna, da nas ljudi iz sudova, na primjer, zovu i kažu da su poslali sve, a da je nama stigla trećina. Pa će evo oni poslati ponovo, pa onda nikad ne dobijete ono što je nestalo umeđu vremenu. Činjenica da su informacije iz naših istraživanja, dakle gotovo cijela istraživanja, radni naslov koji smo u tom trenutku razmatrali da li ćemo koristiti ili ne, zatim razgovor urednika sa drugim kolegama o toj istoj temi, kad se to pojavilo u novinama, mi smo počeli da sumnjamo prosto da imamo dakle, neki prislušni uređaj u kancelariji, jer prosto čudno je da takve stvari izađu iz kancelarije, pritom smo sigurni da nije niko od nas takvu stvar podelio. Radimo tako da znamo da da nas prisluškuju, da prate naš rad i naš, pa da kažem, to jeste naš život na neki način, tako da to je nešto na što onako se naviknete. Vidite da institucije kao takve nemaju neku preteranu želju da se brinu bezbednošću novinara, čak su zloupotrebljene da novinari budu prisluškivani, praćeni, zastrašivani na bilo koji način. To se dogodilo 7. jula 2017. čini mi se da. Pre oko godine i po dana je neko bukvalno obio vrata brave, upao u stan, sve ispreturao, ništa nije uzeo i brava je sa spoljne strane izgledala kao da je zaključena i kao da je sve u redu. Bili smo svi u redakciji kad smo to saznali i ta atmosfera zaista je neka koja ne bih voljela nikada se nađem ponovo u toj situaciji. U početku nismo želeli ni mi sami da spekulišemo sa tim da li je možda zaista u pitanju obijanje stana, da li je u pitanju pljačka ili bilo šta drugo. Međutim, kada se pokazalo da ništa iz stana nije odneto, onda smo polako počeli da strahujemo iz tog jednog drugog profesionalnog ugla. I nakon toga reakcije od toga da imate ministra policije koji je rekao da će da učine sve da pronađe ko je to uradio, to se ne desi, da imate saopštenje MUP-a koja glasi bukvalno ovih dana se 5 stanova dnevno u Beogradu obije, evo nemojte da se iznenadite ako obiju vaš stan. I između ostalog smo zaključili da, kako da vam kažem, ukoliko država želi da uđe u vaš prostor, ona to može da uradi potpuno neprimetno, tako da vi to nikada ne saznate, tako da sama činjenica da je ovo urađeno na taj način, da je to bilo tako očigledno, da je njen stan bio ispretoran, postalo nam je jasno da je to bila nekakva poruka. Jedino kada sam stvarno osvijestila čime se bavim i šta može sutra da se dogodi je kada je prošle godine krenula serija ubistava novinara i imala sam priliku da razgovaram sa novinarkom iz Češke koja je radila sa Janom, ubijenim novinarom iz Slovačke, koja je rekla: budite spremni na to da morate da nestanete na 6 nedelja i da nikome ne smete da se javite, pa ko su 2 osobe kojima biste rekli gde ste. Tada sam shvatila da situacija nije baš jednostavna i da to nisu samo neko će na ulici da ti priđe i da ti pripreti, nego da to mogu da budu stvari koje utiču na celu tvoju porodicu, na ljude oko tebe, na sve sa kojima si zapravo u kontaktu. Pre ovog događaja sa ubijenjem stana bio je slučaj sa dobijenjem pretnje smrću na Twitteru i tu je neka osoba ostavila komentare, pisala je da kako pretnje upućene lično meni i celoj redakciji da nas sve treba postrojiti i streljati. Mi smo naravno taj slučaj prijavili i čak smo uložili napore i iskoristili naše veštine i tehnike istraživačkog novinarstva da saznamo sve o toj osobi i još jednoj koja je ostavila neke pretnje smrću na Facebooku, da saznamo sve o njima i sve smo to dostavili policiji.
do danas nisu te osobe sankcionisane za to što su učinile. A da u nekim drugim slučajevima kada se dogode neke pretnje, mi vidimo za 2-3 sata da je osoba uhapšena, ispitana, zadržana. Nije naivno reći, ali da, očekujem da neko istraži i pronađe nekoga ko je ugrozio moju bezbednost. Da li je to zaista, mislim, naivno reći? Stvarno, to su najveće pretnje, nisu ni mafijaši, ni sa pištoljima, nisu ni... To su i dalje institucije koje ne reaguju na te pretnje tih mafijaša, to su institucije koje ne reaguju na apsolutno ništa što se događa u vezi sa novinarima. Vi imate, čoveku su zapalili kuću i pucali na vrata, a to je kvalifikovano kao ugrožavanje opšte bezbednosti. Ja mislim da je tu najveća, zapravo nisu čak ni ovi ljudi koji su učestvovali u paljenju kuće, ni oni koji su naručili, već oni koji to ne znaju da lepo osude, okarakterišu. Ja ne bih ulazila u tužilački posao, ali, molim vas, čoveku nije prvi put prećeno. I to nije jedini primer. Nažalost, mi imamo situacije gde institucije reaguju tek kada neko iz vrha vlasti izađe i kaže sada u institucije treba tako i tako da reaguje. Tako da mislim da je to stvarno, da je to ono što čini novinare nebezbednim u ovoj zemlji. Bilo bi bitno se što više pojavljujem u javnosti, to sam radio tih dana i ukazivao na ključnu stvar. Znači, iza toga svega stoji država i BIA i to je zbog toga što smo istraživali premijera. Znači, jasna stvar. Tadašnjeg premijera Vučića i njegovu imovinu. I onda u jednom trenutku su se čak i čitaoci organizovali sami. Bilo jednog dana, to je bilo onako stvar koja nas možda, bar po meni, bila jedna od najznačajnijih, da je bilo sat vremena ili 2 sata na Twitteru. Jedno veče su Twitteraši tweetovali tweetove podrške nama uz hashtag podrži KRIK. To je trebalo 2 sata, to je bilo više hiljada ljudi. To je baš onako bila jedna od najlepših stvari koje se to desilo. Jedna od najvažnijih stvari je bila ta što je moj urednik bio tog momenta u Beogradu i što je mogao da se stvori na tom mestu za vrlo kratko vreme. I tako da došao sa kolegom, jer su to ljudi kojima bih ja poverila najbitnije stvari, radimo zajedno i jedan od retkih ljudi kojima ja lično verujem. Tako da je to bilo najznačajnije za mene. Ta solidarnost novinarska, mislim ne samo na kolege iz KRIK-a, već i na kolege iz drugih medija koji su i kasnije izveštavali o slučaju, mene pitali šta se dešava i pitali institucije, gledali da isprate to stalno kao što smo i mi pratili svakih mesec dana i gledali ili nekom godinu dana od slučaja, gledali dalje što se dešava, tako da to veoma znači da se to ne zaboravi i da se dalje insistira. Naravno, ne bih samo se zadržala na svom slučaju, imam mnogo nerešenih slučajeva napada na novinare, nažalost, i danas znamo da i dalje neki slučajevi tih nisu rešeni. Ja sam ceo život, da kažemo, kad sam bila baš dete, zanimalo me zašto neke stvari ostaju nedorečene, zašto nas obaveštavaju onoliko koliko misle da je potrebno. Uvek me je zanimalo više, uvek me je zanimalo šta je iza. Uvek me je naravno mnogo pogađala ta nepravda i kao kad su mi stariji govorili navići ćeš se, to je život i te neke fraze, ja se evo do dan danas nisam navikla, tako da i dan danas mi isto to ponavljaju. Ljudi stvarno ne veruju da radite nešto jer verujete u to. Ja ne znam gde su ti ljudi odrastali i čemu su učeni, ali ja sam učena na tome da radimo nešto samo u ono što verujem. Nekako vrlo svesno i vrlo dobrovoljno sam se ja odrekla dobrog dela socijalnog života u prvih, pa evo sad već 2 godine od kad radim. I to je onako jedna stvar koju stvarno vrlo dobrovoljno radite. Kad dođem kući posle 12 sati pa mi mama kaže zašto te teraju da ostaneš ili kao što ne kažeš da ne možeš, ja kažem nije to uopšte poenta. Poenta je da ja želim da ostanem, da ja radim na stvarima na kojima inače radim i moram da završim to jer je prosto nepredvidiv je posao. Generalno taj adrenalin i ta neizvesnost da vi ne znate kako će sutra da vam izgleda dan. Mislim da je to nešto što stvarno morate da imate da biste radili ovaj posao. Bez toga ja ne vidim kako.